bili su sumnjivi i sprovođene su određene mere. Prema policajcima nisu svi ljudi pljačkali. Neće svaki čovjek da učestvuje u onome što je nečasno. Neki su okretili gravu, neki nisu hteli učestvuju. To mi svedoče oni koji u tome nisu hteli da učestvuju. A onda je njima prećeno i govoreno, recimo, kao što je govorio taj preduzimač, kako je bilo ime, ovom Zlatkoviću, ljudi su slabo plaćeni, glava u torbi, rizikuju živote, moraju da imaju bar neku nadoknadu. Neku nadoknadu i tako dalje. Dete, odnosno događaj u ovom selu, Zoč, kako se zove. Lez, nedaleko od Hoče Zagradske. Jeste. Oni su došli tu su trebalo da imaju nekakav predah ili tako nešto posle nečega. Uvek kada bi oni došli u selo, svi su pobegli, znali su ljudi zašto, ili to traje već mesecima, ali su ostajali neki starci, neko ko nije mogao da beži. Jedan je starac držao dete. Stavio se strane i tako dalje. Jedan od pripadnika, da li odreda ili neko odred, nije najčešće bio samo, odnosno nisu bili samo policajci postavljenih jedinica policije, već i često su sa njima bili razni, zvali su ih ne dobrovoljci, nego dobrovoljci zapravo, a to su parapolicijske, paramilicijske, paravojne razne grupacije, negde ih je oko 35 do 38 došlo iz Hrvatske, ne već uveliko je bilo završeno, ali iz Bosne, otišli kud su otišli, pa se potom spustili na Kosovo na poziv raznih svojih i tako dalje, uz obećanje da će ono što oslobode biti njihovo, što je posebna priča. To je u kontekstu ovoga šta je uzimano. Zatiču starca. Zatiču starca sa detetom, jedan koga zovu Rambo, koji ima bosansko iskustvo, kaže, tvoj unuk, ono, moj unuk i tako dalje, ti držiš, deda drži unuka, a otac u šumi, Albanac, to mi je svedočio policajac Stojanović, koji u knjizi se pominje, a otac, tata u šumi, a, i tako dalje, našto taj čovjek na nekom dosta lošem srpskom kaže, nije u šumi, u Germanija, otac radi, a, u Germanija, da ne ređem dalje. Ako hoćeš da ti unuk ostane živ, 5000 maraka. 5000 maraka. Ovaj jadni stari čovjek odlazi, ulazi u neku kuću, neki kućerak, vraća se otud i donosi u nekoj plastičnoj kesi zamotan taj neki novac. Ovaj izbroj 3000 i nešto ne znam maraka i kaže, rekao sam 5, ovaj nekako kaže, ne mogu da, ne znam, taj čovjek kaže, to je bilo strašna scena, kaže, nemam više, veruj mi i tako. Ovo mi kaže, dao sam ti sve što imam, ovo ime, to mi se onako rezalo, sveću, mi rekao, ti si dao sve što imaš, ali ja sam dao reč. Ajde, donesi još ovo, ako hoćeš da ti unuk bude živ. Ovde ću stati, da ne pričam dalje, jer unuk nije preživao to dete koje je držano u naručju. I to je jedna od neretkih, od brojnih užasavajućih zločinačkih činjenica koje su se desile na Kosovu. Dete je dobilo metak u glavu. Ovo je pucao u dete, ubio je dete i nakon toga se ovaj čovjek, ovaj starac, srušio zajedno sa detetom. Dao sam ne svoje viđanje, svedočenje čoveka koji je tu bio prisutan, pripadnik policijskih snaga, koji više nije u Srbiji, tako dalje, ali on je rekao, slobodno objavi moje puno ime i prezime, tako i to sam činio.